Simo ljudi. Danas ćemo otvaramo FIFA 365 2024. Imam od mene 7 kesica. Prva kesica. Sad ćemo dobiti. Ja ću vam pokazati ako je nešto dobro. Grobari. Ok. Ovo je dobro. Četvrta. Kesica. Ostale su još dve kesice. Dres. Olimpik. Zadnje dve kesice. Vidimo nešto zlatno. Michael Dantinije. Što dobijam već? Dobijam ga samo. I zadnja kesica za video. Ako je Rafaelija?